Da Iver ne pada daleko od klade pokazuju mnogobrojni primeri estradnih umetnika čija su deca već odavno krenula njihovim stopama i ostvarila pevačke karijere. Koliko se roditelji mešaju u izbor naslednika, ali i kako se neke poznate ličnosti relaksiraju u slobodno vreme, saznaćete ako ostanete sa nama do kraja emisije. Dobrodošli u Grand News! Ne znam koji sam posao obavljala u kući, ono, baš sam bila mrtva više. I sad kažem još, sad i novinari, sad... Ja kažem, slušajte da vam kažem, ja nemam vremena da se onesvestim. Ja nemam ambicija da pravim koće. Većina njih podele kare, pa da bi ja mogao da podelim isto u mojima, pa šta? Guši me ljubomora drugih ljudi prema meni. Guši me to što ispadne da ja naradih se, a neko ne radi, pa opet ima istu platu. Gocu Božinovsku zatekli smo na snimanju emisije Grand Show i zaključili da izgleda nikad bolje. Te nam je pevačica poverila kako joj to polazi za rukom i koliko je ponosna na marljiv rad ćerke Jelene Vučković. Bio si moja svetlost, moja tama, a ja još uvek plažem sam u sebe. Goca Božinovska pojavljuje se u javnosti samo sa bitnim povodom. A ovo je bio jedan od njih jer je na grandovoj sceni blistala, otpevavši splet s pesama u društvu koleginice Zlate Petrović. Gde ja i ne volim što se trpam svuda, bespotrebno. A ja, u najboljim godinama. Tom prilikom ponela je zanimljiv kostim, za kojim je dugo trajala, kako bi obukla nešto nesvakidašnje. Više mi se sve smuči. Jer više ne znam šta ni, ja ne znam šta nisam ponela i šta nisam obukla. Ako obučem ponovo neku haljinu, reći će, evo, opet ova s ovim njenim haljinom. Kostim je lagano ocrtavao i Gocinu odličnu figuru, za koju nam je poverila čime je održava. Ja nikad ne mirujem. Uvek treniram ne nešto puno, ali ono, klasika moja. Trbušnjaci, ujutru malo trčanja i onda klasika, normalno rad, 24 sate. Nosim tu! Budući da svi već znaju da je Goca aktivna po ceo dan, ne čudi to što su je novinari nedavno pitali da li je nekad od premora se onesvestila. Ne znam koji sam posao obavljala u kući, ono, baš sam bila mrtva više i sad kažem još, sad i novinari, sad... Ja kažem, slušajte da vam kažem, ja nemam vremena da se onesvestim. Predstavnici Sedme sile iskoristili su njen odgovor kako bi je uporedili sa udatim pevačicama Cakanom i Darom Bubamarom, koje su nedavno pale u nesvest. Zato i ne padam u nesvest, zato što nemam muža. Još da imam muža, možda bi padala u nesvest. Nisam ni znala uopšte, mislim, da je Cakana žena pala u nesvest. Neodoljivo me podsećaš na njega. Iako je letos Žuta štampa neprestano pisala o Gocinom sinu Mirku i njegovim osvajačkim pohodima, čini se da su se strasti malo smirile. Momak u tim godinama logično i da izlazi, da se provodi i da ima i devojčice. Sad je malo zaljubio se, sad je malo se smirio, dobro je. Leto je, meni vrelo je, dok ritam udara, slatko bi te ljubila. Ćerka Jelena Vučković u narednom periodu bit će vrlo aktivna, budući da planira takmičenja na predstojećem Grandovom festivalu. Jelena se sprema za festival. Baš je danas bila u studiju, otpevala pesmu, ima lepu pesmu, ona ima njuha, ona to uvek izabere ovako za omladinu. Ona mene ne pita jer mi nemamo isti ukus. Ja volim teške i tužne pesme, ona voli vesele. Za razliku od ćerke, Goca ne voli takmičenja, te će iz publike navijati za ćerku, a pitali smo je i da li planira da snimi uskoro nešto novo. Ema, sve je na isti kalup, sve je... Nešto sačuvaj Bože, ne znam, više ne mogu ja sebe da pronađem, ja sam onaj klasični narodnjak. Verujemo da će prava numera pronaći put do Gocinog uha. U jednom centru za negu lepote zatekli smo Jelenu sa 2L kako se podvrgla čarima homeopatije. A koliko ova metoda pomaže pevačici da se oslobodi svakodnevnog stresa, saznaćete upravo sada.
kako bi prevazišla svakodnevne stresove koje nosi savremeni život. Jelena sa 2L redovno ide u jedan centar gde neguje duhovno blagostanje i to metodama homeopatije. Pa ja je primenju već dugi niz godina na sebi. Ovde sam dobila instrukcije, ono što je moj osnovni lek i tako dalje što koristim, pa onda neke dodatne stvari ukoliko je potrebno još. Jelena nam je pojasnila da homeopatija za nju predstavlja jedan duži intervju sa homeopatom, tokom kojeg mu odgovara na najrazličitija pitanja. Po kojoj boji volite, da se plašite zmije i tako dalje. Mislim, to je vrlo bitno. I onda mu upravo daju lek koji to može, lek, oni ga zovu lek, lekić, to je prirodna neka supstanca. Zanimalo nas je šta ju je to mučilo kada je odlučila da mir pronađe na ovaj način. Guši me ljubomora drugih ljudi prema meni, guši me to što ispadne da ja naradih se, a neko ne radi, pa opet ima istu platu. Dosta sam prošle godine imala poziva, uradi me ovo, završi mi ono zbog mesta, jel? Ali i to je malo prestalo, tako da su se već navikli da ne mogu nikom ništa da završim. A ti si lep, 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 kao Bogom dan. Jelena smatra da mnogi nisu mogli da joj oproste uspeh koja je postigla kako u muzici, tako i u sportu. Ono, za takvu jednu karijeru koja ne mora da znači da je donela novac. Ona nije donela novac i to ne može biti neko merilo, ali po toj uspešnosti sam stvarno dostigla neki vrh. A onda u sportu dostignem stvarno isto velike uspehe u smislu menadžmenta, u smislu nekih stvari, postajem direktor ustanove i tako dalje. Uprkos poslovnim problemima, u braku Jeleni cvetaju ruže i ističe da ništa u mnogome se nije promenilo nakon venčanja. Ja sam do sada moje i moje i sad imam samo moje, a sad nije samo moje, sad mora i na pola. Mislim, ja sam takva. I on je s te strane vrlo otvoren, od ono ovlašćenja po karticama do ne znam čega. Znači, nema tu nekih prepreka. Otkrila nam je i kako su se podelili u kućnim poslovima, tačnije u kuhinji. I on zna odlično da skuva, spremi mi nekad divan doručak, subotom ili nedeljom. Kafu on kuva ujutro, to se zna. A ja odem u restoran i platim račun. Ovo je mladost, ludost. Mislim, on je mlađe, ja sam malo luda. Pitali smo Jelenu da li ime u planu i proširenje porodice. Ali ta ideja, kao i sve druge ideje, ne može preko noći. Mislim da na njoj treba isto raditi. A dok Prinova ne dođe, Jelena uveliko razmišlja da napravi promenu u poslovnom životu. A da li će se ponovo vratiti muzici ili sportu, vreme će pokazati. Miloš Bojanić se ne pojavljuje često u javnosti, osim kada ima nešto novo da predstavi svojoj publici. On nam je tom prilikom otkrio koja mlada pevačica, po njegovom mišljenju, ima sve predispozicije da postane velika zvezda. Ali otkrio nam je u kojim to hobijima on uživa u slobodno vreme. Poslednje godine Miloš Bojanić više je posvećen porodičnom životu i hobijima nego muzičkoj karijeri, jer je odlučio da konačno živi mirnim tempom. Pa 4 mjeseca provodim na moru, kući Babušićima, 2 mjeseca je kod dece Kanada, Amerika, mjesec dana na skijanju, to je već više od pola godine. Budući da je Miloš ostvaren i uspešan čovek, zanimalo nas je da li postoji neka želja koju do sada nije uspeo da ostvari. Znam kako sam počeo, znam odakle sam počeo, znam gde sam sada, ja sam prezadovoljan, svi su mi živi i zdravi, deca uspešna, unučići rastu. Otrovu medu, ti si za mene, taj sam otrov birao sam. Tražite joj drugovi, meni da se vrati, tražite joj drugovi, neću zoru dočekati. Pitali smo pevača da li je neko od naslednika muzički nadaren na njega. Pa oba sina pevaju, tako da, a za male je još rano, unuka imaju sluha, ali oni se stide, i moja deca su isto tako, tek posle armije propevali, zapevali, ja sam pevao, čim sam se radio. Miloš ističe da ima mnogo zvezda Granda, koje odlično pevaju, ali da mu se u moru talentovanih posebno ističe Milica Todorović. Ona nevjerovatno dobro izgleda,
Da bi neko bio zvezda, tu mora da postoji pored pevanja i izgleda, opet još to nešto, a to nešto je, ja u njoj vidim to nešto. Ona ume da pravi skandala, iako nije skandalozna, jer to rade sve holivudske zvezde. Zanimalo nas je da li je Miloš odgledao njen spot za pesmu Moje zlato, u kojem ona, kako kaže, pokazuje butkicu. Ona je sve pokazala, to ona ne mora da pokaže, svi to vide ispod haljine. Miloš trenutno promoviše pesmu Dva sokola, koja mu zauzima posebno mesto u srcu. Pesma je Dva sokola, koja je rasplakala naciju, emotivna i dirljiva i istinita. Ja sam to posvetio mojim sinovima. Ipak album ne planira da snima, jer je, kako kaže, nastupila dominacija singlova, kao i u vreme kada je počinjao karijeru. Prodaje nema, to znamo, to se nikome ne isplati ni da izdaje. Zašto bi sad snimali 8 pesama? I onako nas ima milion, od 6 miliona imamo milion pevača. Iako veruje da bi poštovaoci njegovog lika i dela bili oduševljeni kada bi upriličio solistički koncert, Bojaniću za sada to nije u planu. Ja nemam ambicija da pravim koncert. Većina njih podele karte, pa da bi ja mogao da podelim isto mojima, pa šta. Ali ne, jednostavno to bi za mene bio užasan napor. Mnogo tu vremena treba, mnogo ljudi angažovati, ma kako ne pa da mi napravim. Nikad ne reci nikad, kaže stara poslovica, te verujemo da će se u budućnosti Miloš predomisliti i obradovati vernu publiku. Verujemo da ste uživali u današnjim pričama, te ne sumnjamo da ćete nas i sutra pratiti u isto vreme. Do sledećeg viđenja vam šaljem grandiozni pozdrav!